Pratite Novi dan, sledi naša tema jutro u kojoj razgovaramo o odluci vlade da obrazovne ustanove imaju nastavu i dalje uprko sve većem broju registrovanih slučajeva obolelih od koronavirusa. Ova odluka je prema rečima predsednice vlade zasnovana na stavu struke, odnosno epidemiologa i infektologa, koji navode da je utvrđeno da deca nisu prenosioci i da retko obolevaju od koronavirusa. Gost Novog dana u nastavku je Ognjen Radonjić, profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu, čija uprava je donala odluku da se nastava odvija na daljinu. A uključit ćemo u nastavku razgovor i Zvonimira Jovića, potpredsednika Unije sindikata prosvetnih radnika, odmah po završetku ovog segmenta. Dobar dan, profesor, i hvala što ste tu. Dobar dan, bolje vas našao. Pre svega, na osnovu čega, kako ste odlučili da upravo u budući ovako bude organizovana nastava, odnosno da se reorganizuje nastava, ako tako mogu da kažem? Da, tu odluku je donela uprava. Uprava, da. Pa, dobro, ja sam naravno sa njima razgovarao. Takva odluka je donesena još u četvrtak. U pet popodne je počeo da se prazni fakultet i u petak prepodnim časovima je izdato saopštenje. Suštinski radi se o tome da tamo gde postoji uslovi da se održava neka online nastava, da se tako i radi, a tamo gde ne postoji uslovi, prosto sačekat ćemo da vidimo šta se dešava, pa ako bude bilo kakvih, kako vam kažem, uvijek možete da nadoknadite nastavu, ali život ne možete. U suštini je reč o suštinski o obustavi nastave. Zašto je uprava donela tu odluku? Pa zato što je odgovorna. Jer svaka pozicija, počeš od vlasti, pa i nas univerzitetskih profesora, to je privilegija, ali ono podrazumeva odgovornost. Vi morate u određenim situacijama da preduzmete odgovornost. Radi se o brizi za druge. Jer tako, jer kad čuvamo druge, čuvamo i sebe. Ali je u, kako bih rekao, raskoraku ta odluka vaša sa stavom, je li tako? U tom smislu, ova naša odluka u celom kontekstu u kom se nalazi ne znači puno, zato što nemate karantina, nemate izolacije, ljudi idu slobodno ulicama, u kafićima su, u gradskom prevozu i tako dalje, ali ja mislim da je takva odluka jedna vrlo snažna poruka i građanima i vladi da prosto postoje situacija kada mora da se preuzme odgovornost. Ono što ja mislim, sad govorim u svoje ime, ne govorim u ime uprave, ja mislim da od početka izbijanja ovog problema da se naša vlada ne ponaša adekvatno. Jer podsjetit ću vas, na primjer, kad je izbila epidemija u Kini, ovde su nas uveravali da sve je u redu i da su sve mere predostrožnosti preduzete. Pa ja znam, recimo, na našem fakultetu, recimo, meni bi bilo normalno. Šta znači predostrožnost? Da su oni nas snabdeli sve, visokoškolske institucije, škole, vrtiće, recimo, sa neophodnim dezinfekcionim sredstvima. To su posebno dezinfekcionne sredstva koje mi nemamo. Ja znam da mi nemamo to na fakultetu. Zatim postoji instrukcija kako se ta dezinfekciona sredstva koriste i na koliko sati i na koji način se sve prostorije dezinfikuju. Mi niti imamo ta sredstva, niti imamo ta uputstva. Pa kako vi onda možete da govorite o bilo kakvom? To znači da u ovom trenutku nema nikakvih instrukcija prema ne samo Filozofskom fakultetu, nego generalno... Ja ne znam da postoje. A onda, evo, priča o respiratorima. Oni nas sve vreme uviravaju da mi imamo dovoljno respiratora. Na kraju je ta informacija proglašena državnom tajnom, a istovremeno je raspisan tender za nabavku novih respiratora. Mislim, kada se vi suočavate sa tako dvosmislenim informacijama, onda naravno kod vas raste nepoverenje. Ako raste nepoverenje, onda vrlo lako može doći do panike. Šta hoću da kažem? Ova vlada se sve vreme ponaša neodgovorno. Oni zapravo svojim nastupima nama pokazuju da nisu spremni za ono što nas eventualno očekuje. I šta onda ljudi rade? Pa preuzimaju stvari u svoje ruke. Oni prosto, ako dođe do panike, nisu građani odgovorni. Ova vlast svađa sa građanima. To je posledica. Ako dođe do panike, panika je posledica zato što mi se suočavamo sa situacijom u kojoj niko ne zna šta tačno treba da se radi. Kažete, odgovorni preuzimaju stvari u svoje ruke. Ministar prosvete juče je rekao da kada se sve bude završilo, bit će inspekcije, bit će utvrđivanje odgovornosti kod onih koji su, kako je rekao, na svoju ruku odlučili da obustave nastavu, zatvore škole i sl. Pa, dobro. Mislim, neka bude. Nama je najvažnije da smo mi preduzeli ono što smo mogli i što smo smatrali za adekvatnim. Znate, to mene sve podsjeća na jedan davni modus operandi. Sećate se RTS-a, pa su tamo ljudima pretili otkazom, pa je na kraju tamo mnogo ljudi nastradalo. Nisu smeli da napuste svoje radna mesta. I tamo svoj spomenik gde piše zašto.
Evo, možemo da pitamo i dalje zašto. Sećate se poplave. Šta je bilo? Vlast je bila potpuno neorganizovana, nespretno su dočekali poplave, pa su ljudi počeli da se samoorganizuju, da prave nasipe. Sećam se u Šapcu, pa su se ovde organizovali autobusi da idu za Šabac i tako dalje. Pa su, šta, slali poruke građanima da ne izlaze iz svoje kuće u Obrenovcu, a onda ceo grad bio potopljen. I tako dalje, i tako dalje. To znači da prosto ova vlast ne uliva poverenje i oni su kroz svoje delovanje pokazali istorijski da nisu spremni za ovakve situacije. A sad, kakve će kazne biti? Mislim da je to mnogo manje važno od onoga ako smo nekim delom uspeli da sprečimo, barem da se jedan naš student ili zaposleni zarazi. Šta hoću da vam kažem? Vi imate epidemiju, naravno, vi to teško možete da kontrolište, ali vi možete da preduzmete određene mere da ublažite te efekte. Jer tako, i ako bude odgovornost i ove vlasti, ono će biti zato što je broj zaraženih bio veći nego što je morao da bude. Ili, najdaj Bože, tragično nastradalih. E sad, ja sam rekao, privilegija podrazumeva odgovornost. Ova vlast pokazuje da nju odgovornost ne zanima. Oni sada govore o tome da se savjetuju sa strukom. Pa evo, ja ću vam govoriti o javnim istupima nekih univerzitskih profesora, ljudi iz pravosuđa koji su na brojnim primjerima ukazivali na različite anomalije u društvu i oni su bili proganjani kroz medije, tabloide, kroz skupštinu. Gde je tu struka u pitanju? Jer njima odgovara samo struka koja je muzika za njihove uši. Pa sad izlazi lekar tamo i govori njim da gazimo preko leševa i da idemo da šopingujemo u Italiji, a šoping centri u Italiji pretvoreni u bolnicu. Jer vi, kako vam kažem, vi kada preduzimate mere predostrožnosti, vi morate da vodite računa o svojim kapacitetima. Kapaciteti u intenzivnoj nezi u Nemačkoj su 2,5 puta veći od kapaciteta u Italiji. U Americi su 3,5 puta veći. A mi imamo 8 do 10 puta manje kapaciteta u intenzivnoj nezi od Italije. Ono što sam ja video je da od ukupnog broja zaraženih 20% je teško zaraženi. Znači, vi onda morate da imate spremne ležajeve za te ljude jer oni ne mogu da prežive bez respiratora. Da li mi imamo te kapacitete? Jer ako preduzimate mere predostrožnosti, vi onda možete da obezbedite da se kapaciteti koriste. Ako ne preduzimate, imate ćete ogroman broj bolesnik i nećete moći... Dodatni udar. Jer oni od tih 20% oni mogu da prežive samo ako imaju adekvatnu negu. Ako nemaju pristup respiratorima, oni prosto ne mogu, respiratorima oni ne mogu da prežive. Tako da hoću da kažem da ono što je moj utisak da se ovde dešava, ono što se već jako dugo dešava kod nas kada je ova vlast u pitanju, ovde je taj modus operandi zataškavanja, prikrivanja. Vidite, vi ste imali različite afere od, ne znam, helikoptera, Jovanjice, Krušika, pa onda Marija Lukić u Brusu, Simonović u Grodskoj. I oni sve to zataškavaju kroz zarobljene medije zato što su u pitanju izolovani pojedinci. I na taj način oni prosto operišu. Oni tako funkcionišu da bi zadržali vlast. Ovde sad je malo veći problem zato što se informacije brže probijaju i zato što je mnogo veći broj ljudi. Izvinjam se, upravo dobijem i informaciju da je epidemiolog Predrag Kon predložio zatvaranje škola do kraja školske godine. Odnosno rekao da bi to bilo dobro. To je trebalo uraditi mnogo ranije. Pre 10 dana. Ne razumem, najmanje pre 10 dana. Ne razumem zašto nas je onda odjuče obavestio da deca nisu prenosioci. Deca nisu prenosioci, a imamo slučaj zaraženog deteta u vrtiću u Hrvatskoj. Šta hoću da vam kažem? Vi imate, dakle, jednu situaciju, virus koji je nepoznat, a ovdje se ponašaju kao da sve znaju o tom virusu. I na taj način oni prosto i ovo su htjeli da zataškaju zato što njima jedino u interesu da se zadrže na vlast. A recite mi, jeste li vi u nekoj vrsti komunikacije sa kolegama iz regiona, vidimo da su značajno drugčiji pristup i da su ranije uvedene upravo ovaj... Pa ne, nisam, čitam šta se dešava, pa svi su zatvorili škole i vrtiće i fakultete, mislim, to svi znamo. Ne treba nam tu neka posebna informacija, takva odluka, kako vam kažem. Vi ne morate i ne smete da donosite takvu odluku samo kada je u pitanju epidemija. Ne morate vi da proglasite epidemiju. Vi možete da proglasite opasnost od epidemije da preventivno reagujete. O tome se radi. Oni su se svemu ovome ponašali, kako vam kažem, bahato, bezobzirno i karikaturalno na kraju krajeva. I sad je ono što je naš problem, je što sad mi treba da se suočimo sa jednim velikim problemom,
Kroz taj problem treba da nas vode ljudi koji su se pretvorili u karikature. Evo, samo da dopunim informaciju. Dakle, epidemiolog Predrag Konj izjavio je da je za zatvaranje obrazovnih institucija do kraja školske godine. Rekao je da će podneti ostavku u kriznom štabu za suzbijanje COVID-19, dakle, kriznom štabu vlade Srbije, u slučaju da se mere protiv širenja koronavirusa ne poštuju, odnosno ako se škole u Srbiji zatvore, na primjer, na dve nedelje. Rekao je da je njegov stav da obrazovne institucije treba da budu zatvorene do kraja školske godine. Misli da je odluka o zatvaranju već doneta i da se tek očekuje veći broj obolelih u Srbiji. Ova odluka odnosi se na sve nivoje. Dakle, a ko je to rekao? Predrag Konj, da. A šta se to desilo za 24 sata? Da se tako za 360 stepeni promeni mišljenje? I takvi ljudi, ili generalno vlast, vam uvlivaju poverenje? Kako će izgledati nastava na filozofskom? Pa mislim da je to stvarno od vrlo sada manjih značaja. Hajde mi da se suočimo prvo sa problemom, da vidimo da se što ljudi manje zarazi, da što više ljudi preživi i tako dalje. A sve se može nadoknaditi. Kako reče naš kolega, malo pre nije strašno nijako đaci i studenti jednu godinu malo više odmaraju. Sve je nadoknadivo, samo vreme i život nije nadoknadiv. I tu, kako vam kažem, kad vi imate takvu situaciju, kada je jedan, znači kada se pojavi jedan čovjek koji je zaražen, znači on je potencijalni prenosioc bolesti, vi nema šta tu da razmišljate. Odluka da se obustavite je win-win. Jer ako se desi da se ništa nije, nema epidemije i tako dalje, super, možemo svi da budemo srećni. A ako se desi da je došlo do epidemije, pa eto, mi smo barem nešto učinili da ublažimo taj problem. Jasno. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili ovog jutra za naš gledalac. Budite u nastavku uz nas, jer ćemo da razgovaramo i sa Zvonimirom Jovićem, potpredsjednikom Unije sindikata prosvetnih radnika. Dakle, u školi Isidora Sekulić iz Novog Sada sve manje đaka ima i učenika koji su u samoizolaciji nakon što su bili u kontaktu sa zaraženima koronavirusom. To je za N1 izjavila direktorka te škole Ružica Vukobratović. Pojedine škole poput osnovne škole Mihajlo Petrović Ćalas u Beogradu, gimnazije u Čačku, juče su prema navodima medija obustavile nastavu. Kakva je situacija i atmosfera u ostalim školama u Srbiji? U nastavku pitam upravo Zvonimira Jovanovića, potpredsjednika Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za N1. Dakle, kako je u Zrenjaninu, dakle nam se javljate ovoga jutra, ali i ostalim gradovima za koje imate informacije? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U Zrenjaninu trenutno situacija, pod navodnicima, nije kritična. Javio se koronavirus, naravno, javio se kod državljanina koji je strani državljanin koji je putovao u inostranstvo. Za sada u školama nema koronavirusa, nema pojava, nema odsustvovanja đaka sa nastavom u nekom većem broju, tako da za sad je situacija kod nas normalna. Ja u ovom spisku škola koje ste spomenuli trebao bi da dodam i ekonomsku školu iz Čačka, koja je istog dana kada je gimnazija prekinula nastavu zbog toga što su učenici, poštujući, sad ja moram da naglasim, poštujući preporuke vlade Republike Srbije, otišli u takozvanu samoizolaciju i zbog toga je došlo do smanjenja broja učenika u gimnaziju, u ekonomskoj školi, u Novom Sadu i tako dalje. Tako da izgleda su deca odgovornija od nas odraslih i naravno mnogo odgovornija od političara koji se ovom temom bave. Ono što mene zaista je ovih dana jako serviralo, jer ministar prosvete je najavio da će preduzeti mere protiv direktora koji su obustavili nastavu, a istovremeno u školi u kojoj on je jedan od vlasnika, suvlasnika, je došlo do obustave nastave. Dakle, neko, ja bih to nazvao licemerje, vlada ove države i zaista smatra da to nije u redu. Moje lično mišljenje i mišljenje mojih kolega sindikalaca je da u Srbiji treba prekinuti obrazovno-vaspitni proces, ne ograničeno, ne na dve nedelje, ne na tri nedelje, nego do daljeg, sve do daljeg. Evo, imamo i tu informaciju koja je upravo došla. Epidemiolog Predrag Konj rekao je da nastavu u svim obrazovnim institucijama treba obustaviti do kraja školske godine. Jel vas sad iznenađuje što stiže ovakav stav? Jako me iznenađuje takav stav Predraga Konja, posebno imajući u vidu njegove nastupe
na konferencijama za medije koje je organizovala vlada, tako da sam ja iznenađen, ali smatram da opet i to je neka, neki dugačak period za koronavirus. Smatram da bi trebalo jednostavno reći nastava se prekida do daljnjeg, ne ograničiti ni kraj školske godine, jer ako po informacijama od eminentnih stručnjaka dođemo do zaključka da je taj koronavirus savladan posle mesec, dva, onda bi nastava mogla se nastavi nesmetano i da se završi školska godina. Ja hoću da napomenem da u Srbiji ne bi bio prvi put da se posle dužeg prekida školovanja školska godina završi. Moram da podsjetim da smo mi prošli bombardovanje kada mesecima nismo išli u školu i da je na kraju školska godina završena regularno, da su deca dobila svedočanstva, da su dobila određeni nivo znanja, jer i mi nastavnici, naročito koji duže radimo u školama, znamo da tu nastavu sažmemo, znamo da deci pružimo najvažnije i znamo da uradimo sve da deca ne odu iz škole neobrazovano, odnosno neobučena i tako dalje. Recite mi, da li su i sindikalne organizacije prosvetnih radnika u nekoj sinhronizaciji kada govorimo o merama koje su se predviđale, planirale ili predlagale upravo ministarstvu i vladi kao mere kojima bi moglo da se ublaži efekat epidemije? Ne znam na koje organizacije mislite, verovatno na reprezentativne sindikate. Apsolutno. Dakle, sa ova tri preostala reprezentativna sindikata mi zaista nemamo kontakta, dodirnih tačaka, a što se tiče Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, sve naše organizacije su za to da se nastava prekine, odnosno vaspitno-obrazovni proces prekine od vrtića do fakulteta. Malo pre ste pomenuli, i evo ja ću se vratiti na to, ministar Šačević najavio je i sankcije za škole koje su samo inicijativno juče obustavile nastavu. Koje su to sankcije propisane zakonom? Šta to može da čeka one koji su doneli odluku da na ovaj način probaju da zaštite svoje đake? Zaista ne bih da se bavim tim najavama ministra Šačevića, jer jedna od sankcija je razrešenje direktora škole, ali ono što ne znam da li ste vi pratili, znači prvo sindikat obrazovanja iz Čačka, gde su dve škole obustavile nastavu, zatim sindikat iz Gornjeg Milanovca i Ivanjice dali su podršku direktorima. Naravno, podršku direktorima daje Unija i mi ćemo učiniti sve da se ti direktori koji su postupili kako su postupili, znači u cilju zaštite dece, u cilju zaštite zaposlenih, zaštite i ono bukvalno da im ne fali dlaka sa glave. Dobro, kažete, ukoliko bi za mesec ili dva se utvrdilo da ne postoji više opasnost od zaraze, školska godina bi mogla da se privede kraju, da li je to, pomenuli ste i situacije, dakle, prethodne koje smo imali prethodnih decenija, je li to, ako tako mogu da kažem, i model na koji su prosvetni radnici spremni, pripremljeni? Naravno, mi imamo, nažalost, tih ružnih iskustava kada se dešava neka viša sila zbog koje mora nastava da bude prekinuta i naravno da prosvetni radnici su spremni na to. Znači, spremni smo mi da držimo nastavu i preko Skype-a, spremni smo mi da držimo online nastavu tamo gde može da se drži. Sad nek mi neko kaže fizičko može, dakle fizičko ne može i neki predmeti gde je potrebno vežbe i tako dalje, ali većina nastave može da se održi. Možda to nije rešenje, ali kada bi se završilo taj, kada bi se prekinula ta epidemija, onda bi mogli da nastavimo i da završimo školsku godinu u skladu sa zakonom, odnosno da održimo sve ono što je potrebno da bi deca izašla spremna za prijemne ispite i tako dalje. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i evo ovim komentarima koje ste nam dali u prethodnom segmentu. Ostanite i dalje uz Novi dan, bila je to naša tema jutra.